Mažas ir vakuvamas darbis, mažas ir vakuvamas, mažas ir narams. I tarantatina! Sat, prilaz man šminku. Ajme dati ime. Odada se uči. Ima jedan srcasti kamenji, srcasti kartonji. Evo joj. Daj makazi sestri. Evo i tu sam. Hvala sestri. Ovdje ima jedan selotip koji oni uvijek zalijepe da nema česu. Kupite. Ovaj je tu selotip. Na sluškom, ali možemo to sad otkinuti da mi budemo jači. Ljudi, došli smo do ovdje. Ja da za to umakazimo. Evo ga, ovdje sad sam. Sad ne skonim. Lijepo ovo. Još malo treba. Još malo. Če to sve biti u redu. Da ti mama. Evo ga. To sam ja zapisala. Ovo vam je zašla na zavrcu. Kad ćete tanki ga doćete da mi. Eh, ovo sam već ja uradila. Samo da vidim. Ne radi sad, ali će raditi na obrvcama. Gdje mi je ne poklopčić. Jeste i slučajno vi... Zato ono. I ovo je za obrvce. Ovako. Idemo doći do ove što sam. Kafe su slatke samo. To je ova šnalca, prva šnalca je druga šnalca je roza, ovo vam je baby, a ovo vam je roza. Aj ste, ovo je preteško malo. Ovo ću možda svakati. Evo ga, skočilo mi je. Te ovo je to. Idemo otvoriti. Ne znam s koje se strani otvora. Madle sam. Wow! Ne znam što to vidje zato što je to boje kože. Ovo vam je rozo. O, o, ovo vam je sve lijepo. Zatavno, za usta. Idem.